Danas se ljudi okreću samo oko sebe. Nekada su moji otadžbini farasi znali da kažu, ako imaš neki posao, ne ostavljaj ga za sutra. Ako imaš neko dobro jelo, ostavi ga za sutra. Možda će ti doći neki gost. A danas ljudi razmišljaju ovako. Ostavimo posao za sutra, možda dođe neko da nam pomogne. A dobro jelo poješćemo sami večeras. Danas se većina ljudi okreće samo oko sebe, misli samo o sebi. Pretpostavimo da je pala kiša, sve je pod vodom. Vidjet ćete, većina se stara, misliće samo o tome da slučajno nemaju veš na žici, da bi požurile da ga pokupe. To samo po sebi nije zlo. Zlo je u tome što se u razmišljanjima ne ide dalje. Odelo će se osušiti, ne mari što se pokvasilo. A šta da rade oni koji žanju? Sastradavate li sa njima, molite li se za njih? Ili recimo, počne grmljavina, pitanje da li će se naći 5-6 duša koje će se setiti sirotih zemljoradnika ili vlasnika plastenika. Odnosno, čovjek ne misli na svoje bližnje, ne izlazi iz svog ja, već se neprestano okreće samo oko sebe. Ali kada se okreće oko sebe, u centru je on, a ne Hristos. Nalazi se van ose koja je Hristos. Da bi neko mogao da misli o svom bližnjem, njegov um treba da je utvrđen u Hristu. Tada misli o svojim bližnjima i o životinjama i o čitavoj prirodi. Radio stanica njegovog uma je neprestano uključena i čim primi poruku, žuri da pomogne. Ako mu um nije u Hristu, srce mu ne radi, pa stoga ne voli ni Hrista ni bližnje, a još manje prirodu, životinje, drveće, rastinje. Ako nastavite ovako, kako mislite da imate vezu sa životinjama, sa pticama? Ako neka ptičica padne sa krova, vi ćete hraniti. Ako ne padne, ne biste ni pomislile da tako nešto učinite. Kada vidim ptice, pomislim, treba ih sirote nahraniti. Pa im bacim mrvice i sipam vodicu da mogu da piju. Čim ugledam bolesne grane na drvetu, odmah rešim da ih isečem, da se ne bi i druge zarazile. Ili zalupe se vratili prozor, moja misao ide tamo. Zaboravljam sebe i svoje potrebe, a mislim na to da se ne slome vrata, prozor, da ne nastane neka šteta. Na sebe mislim samo slučajno. Ako čovjek misli o tvorevini, sastradava sa njom, koliko više će misliti o njenom tvorcu? Ako čovjek ne razmišlja na taj način, kako će se uskladiti sa Bogom? A kada izađete napolje, osvrnite se malo oko sebe. Može neko iz nepažnje ili zlobe, a ja bih volao da niko ne čini zlo, da baci nešto zapaljivo i da se razgori požar. Zato obratite malo pažnju. Sve to spada u duhovne stvari, jer takav pogled na svet nosi u sebi ljubav. Kad izađem iz kelije, pogledam naniže, pogledam i na krov, proverim da slučajno ne miriše na neku paljevinu. Druga je stvar ako imaš toliku veru, pa ako izbije požar, ti ćeš se moliti i vatra će se ugasiti. U suprotnom, i ti sam treba nešto da preduzmeš. Ili kad čujem neku buku, oslušam da bih shvatio šta je to. Puška, vojna vežba, mina. Moj um prelazi s jedne stvari na drugu i tako počinjem da se molim. Onome ko ne brine za sebe iz ljubavi prema bližnjima, brinu i Bog i ljudi. A ova današnja generacija je generacija ravnodušnosti. Većina njih je samo za parade. Ali ako se nešto desi, samo im nemoj reći da treba da se brane. Ma sada neće čak ni da parade. Nekada su ljudi išli na parade, tamo bi čuli neki marš i to bi ih se kosnulo. Danas je nama Grcima ovladala raslabljenost. Ruku na srce, u drugim narodima još gore stanje, jer nemaju ideale. Vidiš, Grci imaju tako mnogo nedostataka, ali im je zato Bog dao dar častoljublja i srčanosti. Oni od svega naprave praznik. Neki narodi te reči nemaju čak ni u rečnicima.